Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu radimo jednu zebanciju. Nešto što mene mnogo zanima šta će se desiti kako će da ispadne, brate. Šta ćemo da radimo? Vidite priključe ovo. Doduše priključe onako manje više nije baš kako treba, čekaj. Ne mogu da vam izdignem da vam pokažem kako izgleda, evo ga. Nema daske, nema ništa, znači prejebano je priključe. Inače, samo daske fale i prikolice je full. Tako da, šta ćemo da radimo, ljudi? Driftamo, verovatno ste videli u naslovi sličicu, što je već nevidno. Uopšte još i pojma nema kako će da izgleda posle, kad se stavi naslov i slika kako će izgleda. Ali uglavnom, ljudi, mi ćemo da driftamo s prikolicom. Pošto ovo, kako se zvaš ovo? Mitsubishi. Nema zadnju vuču, tako da on sam ne može drifta, ali može da pusti prikolicu. Izvinjavam se, ljudi, što stenjem, malo sam prehlađen, jebi ga. Ni mene nije zaobišlo ovo što svakog zavatava ovaj prehlada sad, ovaj virus, ne znam šta je. I nije mnogo očem čilo, ali stenjem, brate, samo umaram se brzo. I kašljem, jao. Šta sam zapričao sad, ujebote, zavrio sam. I tu je kuka, ljudi, znači bukvalno, kao što rekao, nema zadnju vuču, ali prikolica mora da šeta levo desno, znači pri svaku podizanje ručne prikolica mora nešto da napravi. Negde mora da se litne. Samo valjda neće se izbrne. Ako se izbrne, to će spadne još bolji klip, ali možda ću ga prebemo, bemli ga. Mada nema tu šta da se prebije, jebi ga. Ovo ti je čelična, mislim, nije čelik, metal, metalna konstrukcija. Gume, kako ćeš prebeš gume, jebi ga, ne možeš polomiš gumu, vrati, ne znam. Znači, samo fale daske da bude prikolica full. Znači, bukvalno ako prikolica za nas preživi, će popravimo, brate, nemam pojem, pravim bazen, to zimu se ili što tako, nemam pojem. Čim. Ovaj, kako se zove, Mitsubishi, nema, ono, zavučeno, nema. Tako da moramo ovo, sad malo je zamlateno, ljudi, ovo, jedva smo ga dovukli dovde, sad moramo to da zakačimo za kuku, brate. Znači, samo ćemo staviti ovde preko i to je to. I sad mi to moramo da fiksiramo. Znači, mora to da se fiksira, da ne ispadne kad vučemo, razumeš? Ne može da upadne, zamisli da može da se nadene na ovo, pa znaš šta bi to bilo? Banja. Ali fazon što ako bi se izvrtala prikolica, onda ne može da, ne bi mogla se izvrne. Možda bi povukli kola ili bi se uvrnulo šipka ili bi puklo nešto. A ovako, žice što budemo stavili 3-4 komada ima da puknu samo. I nema, bukvalno nema tu šta da se prevere, znači ne može ni se desi. Može se puknu žice, jebe žice, šta? Žica na 2 dinara. Ili 1 cent, euro cent, ili dolar, ako ćeš dolar cent, ne znam ja, zivam se. Tako da, ljudi, to ćemo sada probamo. Da napravimo jebem li ga. Čekaj, da vidim kako je. Lipo, gledamo. Da ću skršim kuku, brate. Ona kuku, pre ću skršim kuku nego što će puknu žice, brate. Meni čupa kuku iz kola, brate. Gledaj. Leje ili zajebano. Čekaj, jepek da otvorim, da uzmem žicu, dovežemo mi to, brate. Jebem li ga. Kako će ispadne ovo, baš me zanima, ja da čekam da provamo. Da se zebamo malo. A ovo, pa gepek se jedva otvara, to je pa lom. Uuuu! Eto. Dobre. Čekaj, šta ćemo sad? Evo je žica. Nisam uzimao jedno parče, onako skromno. Pola metar, prilike. Možda malo manje. Punim ti se, ne znam. I sad da vežemo od ovuda, mora ga vežemo. Znači da to, da ga uvežemo nekako da ne može ispadne, jebi ga, a da ono, da bude čvrsto, da ako se ne cima mnogo, će ga otkide, bet. Nema tu zemlja, ništa ovdje će ga gurnemo. Umri se, brate, kao da kopam njivu, bet. Kao da orem njivu. Znači, uguramo, ajde ulazi, be, brate. E, a ljudi, ste videli, žele to u klip što rekao da ovo ide, da ovdje se pune strunine. Kako je genijalac, brate, kako li mu to padne na pamet, meni nije jasno, brate. Ta ova kola bi koštala 50.000 evra da to može. Ajde jebe, tile. Puče žica, ali je puklo samo i ovaj drugi deo. Bitno da drži, to je najbitnije. Evo da drugo parče, to nam je treba. Uglavnom to je to drži. Ali sad ćemo da ga pojačamo još jedno 3-4 puta. Nemam pojma što, ali ću ga pojačamo još 3-4 puta. Mislim, kako nemam pojma što, imam pojma što, da se ne otkine za to. Logično, brate. Nego mrzi me da razmišljam, nego prekladim se. Tuga se sustenjava, brate. Ću da crknem ovde. Opasno je prehlade, brate. Čas nisam mogu spavom kod treba. Sanjao sam nekoj krakon džule. Ospilno se, ne zemam se. Šta se pa ti smeš, jebam tu glavu. Ajde. Moram ako da se predane.
Viš, ljudi, nemam pauzu ni kad sam bolesan, bat sad bi uzeo neplaćeni odmor jedan dan. Ali da bak iza, jevi. Evo, smeje mi se ovdje što se slopatim. Što sam imam karakondžu. Ajmo na posao. Nazad, napred. Aaaa, ušte basi. Ne mogu ga prekinem, brate, malo pa sam dva put pokidao žicu odjednom, ali ne mogu više, duša me neće, duša izdaje. Aj ponovo da je kroz ovo istu ćemo gurnemo i to mu je to, ne zanima više. Vadit će se od kine, daj Bože se od kine da vidimo šta se desi. Ajde bre. Kao stegnuto je to. Dobro je. Gile, si spreman za jedno iznenađenje, no a? A, uđi u klip, ajde, pričaj. Šta? Pa ništa, čekaj. Ja ću malo snimam. A, ljudi, gledajte kakav je. Gledaj, žuća. Gile, žuća. Spusti glavno dole, spusti. Ljudi, izlazi klip posle kod Gileta na kanal. Kako smo ga farbali. Farbao sam ga u žuto, brate, znaš kako je? Legenda, znači to je, izgubio otplodu, izvolite nastaviti, brate, klip. Morao sam ovo. Svi odite kod, imate u deskripciju Gizazin kanal, Gizamv. Zapratite Gilzu, subscribeujte se. I posle izlazi klip kako ga farbam. Pa to je ludilo bilo na farbanje, ljudi. Popadan, kad sam ga video prvi put. Plakanje, brate, plakanje je bilo, to je ludilo. Sve požute, a vika štipe ga, štipalo te, a? Pa ne, brate, moram se farbati. Ja se farbam ovih dana. Da budem onako tršav za vas. Ovo je, ljudi, gotovo. Gotovo, to je to. Nema tu šta više da se radi. Ovo je samo da ne ispadne. To je to, valjda je prikolica sad, da može izdržati. Četim koliko je teško, ono, da li će se da se lanjka ili neće. Ha? Onako. Teško i nije mnogo, brate. Gume dobre, ne popali smo gume. To je to. Ništa, krećemo u akciju, što idem gdje ga okrećemo. Pa ništa, gdje će ga okrećemo, gdje ćemo gume stojiti. Tu ćemo. Krećemo, ljudi, polako. Nego fora što me nervira, što se ne vidi prikolica na retrovizor, brate. Neću da je vidim uopšte, osim kad se ne zavrne. A ako se zavrne, onda će to bude ono. Kad se zavrne, tad ću je vidim na retrovizor, tad ću vidim šta se dešava. Valja će se driftat, valja će se kliza. Moro si pojut kine, jebem li ga, sad će vidimo. Koliko su to ližice? Tri. Trebali su tamo jednu. Pa ako su od kine, da si stumba. Primio. Ne vez, nije kasno ni sad. Prvo da probamo. Ček prozor i da otvorim. Čujete li, ljudi, kao palimo? Pa to nije humano. Aj, prozor i otvorimo, se bolje vidimo. I teramo. Ludilo. Parim svetla. Ide šive. Ha, neće. Sporo sam išao. Pogledaj, tad se me sklupio, ljudi! Koliko je dobro, a? Sklupio sam ja. To je to, idemo dalje. Šlajfujem bi broj, koje radim? Šta se dešava, bre, ljudi? Ladno je spala polosovina, brate. Ladno je spala polosovina, brate. Slušaj ga šta struže. Ispala joj poluosovina. A zašto je ispala poluosovina? Sad dajmo. Ne, evo, ispala polosuvina. Ništa, ljudi, to je bilo to. Završili smo s ovim klipom. Nismo uspeli da izdriftamo ovo malo nešto. A jebi ga! Jebi ga, šta sad da se radi? Sad ću... Ništa neću. Pa kako da ispadne polosuvina? Šta smo uopšte uradili, brate, da ispadne? Šta? Smo driftali ovdje, šta smo sve radili i ništa se nije desilo. Sad našla da ispadne polosuvina. Čekaj da promoviš u tom da krenem, ali nema si veze. Čekaj, sad ću promoviti smota malo. Možda da zakači negdje. Nema je, ubati, pogledajte. Obacujem u brzinu, ovdje ništa ne dešava. Tako smo isto ovi prebali bili fijestu kad smo... Aha, evo ga, pocit zakačuje kao. Ma jove.
Samo čuka, ljudi, čujete kako čuka, ne može da... Pa koji ti je matrak sad, brate? Bitno da sirena radi ostalo. Sad struže unutra polosu i na čuku točak. Ali čupala se iz njega i ne može da ga zakači, ne može da krene. Ljudi, rešili smo havariju. Znači, to je bilo totalno neočekivano. Znači, 99% smo bili sigurni da ne može da rešimo to. Pogledajte, znači, pokušali smo da podignemo kola nekom oprugom, pošto nikakve alatke nemamo. Sad ovo smo očepili. Jebi ga, desilo se. I znači, šta se desilo bilo malo pre? Šipka koja povezuje motor i točkovi, znači ta šipka prenosi obrtaje od motora, znači motor se okreće pa obrtaju točkove, ona ispala, brate. Ispali točak i sad bukvalno točkovi otkačeni od motora. Motor radi, ubacuje u brzine sve i da neće krene auto otkačeno. Legnem ja i ljudi ispod kola u vladnu šipku, munem u točak, auto krene, brate. Zamisli. I tako da ćemo sad da nastavimo taj klip gdje smo stali, ovo prikoličko stoji sad gdje je bila. I znači sad ću pokušam, ljudi, da vam snimim to. To ću ja, hvala. Čekaj, evo, to je polosovina, ali je mrak. To je, ljudi, tu bilo puklo, evo, vidite, tu sad vidi to gdje se presjava baš na sredinu kadra. To sam nagurao, znači skroz u točak, to je bilo ispalo, zamislite vi to. I tako da ćemo sad ponovo da probamo da doradimo još neki kadar ovdje. Mora se zadrifta s prikolicom, znači to sam zacrtao pa ne znam šta da je. Evo sad je Mitsubishi je osposobljen ponovo, sad je u funkcionalnom stanju. I sad ćemo u funkcionalnom stanju. Mada je to nepravilno, nego više tako više voli. I sad ćemo probamo, ljudi, da, ali sad nećemo na tu istu stranu da ga zanosimo. Opet će spadne točak, sad ćemo na drugu. Sad ćemo na drugu stranu da ga zabacimo, da vidimo šta će da uradi, da li će da se zavrta prikolice, da li će se kliza. Ništa, krećemo akciju. Po drugi put. Ide opet ludnica u najavi. To jest malo pre nismo baš neku ludnicu pravili. Jebi je, tehnički problemi koji su popravljeni. A, ispali me. Sad nije. Evo sad ubacim u brzinu, ljudi, auto kreće. Malo pre ubacim u brzinu, ništa. Ja pa mislim da li šlajfuje. Ma jok. Sad valjda neće ponovo ispadne u pičku. Čekaj sad tu upalim, brate. Hajmo od tuda, zanosim se. Ovdje ispred kamere ću se vratim. Evo vidim kameru u metrovizor. Ručer da mi sve štroka, brate. Čuka sve živo, no i opet ispadne, mamu ju jebem. Ma ja ću ga zaletim pa ako ispada, nek ispada, baš mu brige. Šta, opet nije telo, a? Šta li se desilo, sad nisam video, auto se zaneo. A prikolička nije. Sad ne znam što. Ajde me zanosi se. A, drifta! Aha, drifta! Prikolička drifta! Drifta koliko ja vidim, ne znam. Malo da zabrzam. Ti smo padu točkovi, mamu mu jebe. To je to, ali drifta, ljudi, video sam, znači, da li mi se nije učinilo, nemam pojma, ali prikoličak, znači, kad zabacimo ovako, prikoličak samo stane. A kad idemo ovako brzo, kliza se ima, brate, ne može da ona izdrži taj pritisak, tu brzinu i sad ona ima pravo. Ne može, jeste laka, ali, brate, ona bi trebala mnogo da se kliza, evo, to ona se jedva da se klizala pomalo, mislim, koliko sam ima video. Se klizala? Uopšte? Nemoguće, evo. Brate, ovo mnogo brzo sam išao, znači, ne može povera upe više, će ispade polosina ponovo. Ali ne može po ove rupe brže da se ide, jebi ga. Ne znam što neće drifta. Zafalio je kočnica, brate. Kako da napravim kočnicu, jebi. Nema šanse. Ništa, ljudi, to baš probali. Ipak nije neko ludilo koje se ne stoće bude, ali to je to. Ništa, ljudi, hvala što ste gledali. Opet odjavim. Vidimo se u narednom klipu. Ćao, doviđenje.